Pozdrav i dobrodošli u još jednu epizodu Kung Fu za početnike. U današnjoj epizodi ćemo da se pozabavimo Jiao Cao blokom. Hajde da počnemo. Kao i svaki blok do sada koji smo radili, moramo da počnemo iz neutralnog stava, tako što zauzmemo neutralni stav. Odredimo centralnu liniju i odavde sada. Jiao Cao je blok koji ide dijagonalno i blokiramo, da kažemo, ovim zglobom šake. Hop. Tu smo. Prsti. Kada uradimo Jiao Cao, prsti moraju biti otprilike okrenuti ka protivniku, da ne bi bili na gore ili ne znam nija gde, nego da imaju pokret samo tu. Lakat, naravno, mora biti spušten, ne može biti gore podignut. I samo tako radimo. Ponavljamo. Kako to izgleda na protivniku? Da bismo primenili i vežbali blok na protivniku, stajemo u bočni stav, možemo da stanemo i u prednji borbeni. Ruke su nam tu. Kako ide direkt, idemo u stranu, blokiramo tim delom ruke i, naravno, Jiao Cao se koristi isto kao i u trećoj formi za bijuđi i za bodove, ali možemo da iskoračimo i da idemo bridove i samo da nastavimo seriju ili bilo šta drugo. Polako, znači strana, napred, hop, hop. Isto prednji stav, hop, hop, serija, možemo da idemo dole i ostalo. Druga strana, strana, hop i vezujemo. Još jedan, sad u stranu, hop, tako je. Jiao Cao blok se može koristiti i od kružnih napada, kao što je, na primjer, kroše, samo što u ovom slučaju ne možemo da blokiramo udarac, pošto je kroše jak udarac rukom, nego moramo da ga propustimo. U slučaju ako ide ovaj kroše, idemo u stranu, radimo Jiao Cao i spuštamo Fuk Cao. Znači, iz Jiao spuštamo Fuk da bismo otišli dalje. Naravno, tu opet postoji opasnost u druge ruke, ako na primjer, daj mi opet kroše. Ako spustimo ruku, naravno ova ruka nam je ovde, on može da nam veže drugi dire, kroše ili šta god. Tako da ova druga ruka mora bude gore da bismo otišli dalje na njega. I naravno, ne smemo, daj mi opet kroše, ne smemo da uradimo da se okrenemo celim profilom od njega, jer može da nas udari, može da nas hvata, može da nas udara nogom ili šta god. Nego, pomeramo se samo malo da naša centralna linija bude ka njemu i idemo u njega. I tako možemo da završimo protivnika i da vežbamo taj blok. Druga strana, znači hop, spuštamo, znači vidite kako spuštamo, produžavam i samo idem dalje. U suštini, kako to, da neko kažemo, nekom brzini izgleda, znači bude hop, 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 odmah ide. Tako da morate da shvatite da kada radite bilo koje kung fu blokove, nije sada, on je meni dao kroše, ja sad radim ovako, pa spuštam, pa razmišljam šta ću, i onda ljudi misle, a šta ako ide drugom rukom i ostalo. Ne. Ljudima kung fu generalno deluje kao smešan, glupost ili šta već, ali kada se rade blokovi, rade se tako sporo i sa svim tim falinkama i rupama, da bi čovek uvežbao taj jedan pokret. Posle se gleda kako se blokira, hop, odmah se gleda druga ruka. Čim dobijemo kontakt, tražimo drugu ruku, gledamo, prolazimo, idemo dalje. Naravno, to se sve radi usporeno, jer kada bi se radilo brzo, niko ne bi naučio ništa. Ako imate bilo kakva pitanja, bilo šta da vas zanima, pišite dole u komentarima i vidimo se u sledećem snimku.